Ne smemo ništa prepuštati slučaju, ne smemo se baviti nekim eventualnostima. Puno smo radili i borili se i radimo i dalje na tome da, odnosno došli smo u situaciju da smo mi ti koji se pitamo, došli smo u situaciju da budemo na onom mestu koje po svemu i zaslužujemo, po mom mišljenju, i ne samo po mom mišljenju, nego po mišljenju velike većine ljudi koje prate ovu ligu i prate dešavanje u ovoj ligi i na ovom nivou takmičenja. To nam daje samo jednu obavezu više i jedan motiv više da istrajemo u tome, odnosno da ovih šest kola, kako ste rekli, koji su do kraja takmičenja, iznesemo onako kako je to bilo u prethodnom periodu, od početka ovog proličnog dela takmičenja. Zaplanjati samo još jedan korak u tom nizu. Jedna ekipa koja je prvi deo prvenstva odigrala, s obzirom da su, ako se ne varam, debitanti u ovoj ligi, odigrala dosta korektno. Međutim, imali su odlazak trenera i nekolicine igrača u ovom zimskom prelaznom roku u Orion, i onda u drugom delu ne pružuju takve igre, imaju, koliko ja imam neki podatak, neke svoje unutrašnje probleme, ali to nas generalno ne treba mnogo da, ni da interesuje, ni da opterećuje. Mi imamo dva dana rada da se spremimo za tu utakmicu i da je, kažem, iznesemo na najbolji mogući način. Ovaj ritam sreda nedelja, ti si juče dao da se odmore malo, pokazao je praksa da nije poremetio atmosferu u ekipi, ali ni igru. Ma da, mi imamo i određeni fond igrača koji možemo da koristimo, to su pokazali neke prethodne utakmice, pa čak i ova poslednja, da ulaskom nekih igrača često se dešavalo u ovom prvenstvu, dobijemo i na ritmu i na kvalitetu, i tako je bilo i, kažem, pre dva dana, tako je bilo i u prahu, tako je bilo i kad je Pati ušao protiv budućnosti, tako da imamo mogućnosti da rotiramo, imamo, kažem, siguran sam da smo na fizičkom, na što se tog dela tiče, na najviše mogućem nivou, odnosno daleko ispred ostalih ekipa, tako da je treća utakmica za 7 dana, ali se nadam da ćemo da nastavimo ovaj niz. Ti su prilici da, ja sam to pohvalio, da sačuvaš neke igrače. Dojkić je izašao ranije, Pati je izašao ranije, tako da, a na kraju krajeva i sam rezultat omogućava da igraš tu neku šahovsku partiju. Pa jeste, to su neke stvari da je s obzirom na ritam, kažem, i na mogućnost da neki igrače uvedemo i koji kroz trening i kroz celokupan utisak koji ostavljaju sigurno zaslužuju više minuta, ali eto, Radnički u takvoj situaciji da nismo imali mnogo prostora da kombinujemo, znalo se otprilike koji su ti 10-12 koji uglavnom nose priču, ali ovi momci koji su i sad dobili šansu na poslednjoj utakmici, mali Kamenović je bar kod mene debitovao, ovo mu je prva utakmica ove takmičarske sezone u seniorskom fudbalu, i svi ti igrači koji dobijaju šansu stvarno zaslužuju, ali, kažem, situacija je takva, nije bilo puno prostora, nije bilo nikakvog prostora za, ne daj Bože, neki rezultatski kik sa samim tim, ni za kombinovanje, ali sad kad smo u situaciji kad rezultat to dozvoli i kad je neka lagodnija situacija, svakako da ti momci treba tu šansu koju su dobili iskoriste i da dobiju određenu minutašu. Sad u ovom finišu sigurno će biti jako bitno da se igrači sačuvaju od povreda. Pati Spasić izašao iz povrede, Stefan Marković već duže vremena igra nedovoljno oporavljen, tako da i to te tera da tokom tih utakmica tražiš rešenja. Svakako je to jedan od stvari koje prate svaku ekipu, pa i nas. Neki igrači igraju nedovoljno oporavljeni ili na nekom nivou koji nije adekvatan, ali eto, uz neko moranje, kažem, uz moranje tih pobeđivanja, eto, idu možda i preko nekog bola i eto, daju možda malo više nego što u ovom trenutku mogu, ali to je trenutno tako. Na sve to nam se sad eto i nadovezuje kup Pirotskog ovog okruga, tako da i opet u to imamo neko određeno trošenje, ali eto, tako je kako je. Mi imamo, ako sam ja to dobro izračunao, za manje od mjesec dana 10 utakmica što se tiče lige i to kupa, ako to bude onako kako mislimo da će biti, ja nadam se da hoće, što pričamo o kup takmičenju, tako da praktično do samog završetka prvenstva imamo utakmicu na svaka 3 dana, 4, što je izuzetno teško, izuzetno zahtevno. Povrede, kartoni i ti izostanci su prateći, ali eto, nadam se da će svi u skorije vreme biti fit i biti zdravi, pa ćemo moći još malo da proširimo taj roster i da igramo na tom nivou svaka 3 dana, što neće biti lako.
Ja pokušavam da razigram te brojke da Piroćancima bude jasno kako je situacija, dokle smo stigli, šta ostaje do kraja. Imam utisak da se vi brojkama ne bavite. A ne stvarno, samo da dobijemo sad ovu utakmicu u nedelju pa da pripremimo taj car Konstantin koji je to po meni možda, ne možda nego po kvalitetu sigurno u 3-4 ekipe što tabela pokazuje i kažem onda imamo tu celu nedelju da se spremimo, umeđu vremena imamo taj kup koji će, u kom će šansu dobiti ovi igrači koji su imali manju minutažu i neki za omladinskog pogona. Tako da se nadam da ćemo sve to da uskladimo, ali stvarno da samo ova dva dana pripremimo ovu utakmicu, moramo i prići i pored nekih, kažem, unutrašnjih problema koje Zaplanjac ima i pored situacije da ne igraju tako dobro kao što su igrali u prvom delu, da mi to rešimo što je moguće pre i što je moguće ubedljivije, da budemo s te strane mirni, pa da onda se pripremamo za sledeću utakmicu, a kad dođe do situacije da se bavimo brojkama, nadam se da ćemo već biti u prvoj ligi. I za kraj, s obzirom da ima tu neoporavljenih dovoljno, da li će, kako ja to kažem u šali, onaj olimpijski tim početi utakmicu? Tu mislim, da li mogu Pati neće. I još neki da startuju? Pa ono što je sigurno da Vlajković neće startovati ili ima kartone. Kartone, to je, to je sigurno, a Filip će se vratiti, to je sigurno. Ono što je moje razmišljanje i najvjerojatnije će biti tako da će Đorđević biti taj igrač koji će zameniti Vlajkovića na ovoj utakmici. Tako da mislim da neće biti puno odstupanja od ove ekipe, osim te prinudne izmene i povratka Filipa od ove ekipe koja je iznela ovu poslednju i to je otprilike to, znači s jednom ili dve dileme, ali rešit ćemo danas, eventualno sutra, tako da mislim da otprilike se zna kad su svi zdravi, koji su tih 10, kažem 12 igrača koji iznose teret. Sad imam, prošlo kolo smo imali Tolića, sad imam Lajkovića, eto tako je, u prodličnom delu kartoni se nagomilaju, onda svakih malo neko iskače, ali imamo alternative i eto, kažem, nadam se, uz maksimalno ozbiljan pristup koji mora biti, a toga su momci svesni da ćemo rešiti ovu nedelju. Neka bude 12. prolećna pobeda. Nadamo se.